Ubiju, pošalju. Da Vučić vidi oni koji uznimiravaju javnost. Možda će da prenese ministru Đorđeviću i poslaći neke sve tragače da u tom ministru nađu malo neki atomčić savesti. Doduše, to je nemoguća misija. Niko ne traži u praznome nešto što je puno. Dok se to prazno sa nešto ne napuni. Makar 0,1% savesti da imaju... Ovako slušaš to priča. Ne mogu da koncentrisam se. Sve su bitke završene davno, samo bitka za Kosovo ravno. Sve su bitke završene davno, samo bitka za Kosovo ravno. Evo nas, idemo na prvu liniju da vidimo šta se dešava. Predsjednika, naravno, nema. Će dođe na rup mečki. Borci su u štabu. Šatori su ojačani. Duplo ojačanje. Reče. Ako ste? Dobro. Ja, je ovdje toplo? Na prvoj liniji. Upravo će. Tu je pečka rezervna. Sutra stiže boca za plin i ovdje. Tako da... Tako da, bit će... Šest je kova neprestano traje i traja. Dokle ga vrag raje, šest vjekova neprestano traje i trajaće, dokle ga vrag raje. 98. počeo da radim, 2008. sam izašao iz vojske i onda zbog raznih stvari, jer posle rata ja sam otišao dole u Kuršumliju, odnosno kopnena zona bezbednosti u Kuršumlije. 2001. godine dobijem prekomandu u Preševo. Znači opet, da kažemo, iz nekog... Ne, ja prekidam, samo da se odjavim sve na ugodi. Ideš vam. Svako dobro. Vidimo se. I do 2008. ostajem dole u Preševo. Znači ne daju prekomandu, ne daju ništa. Jedan od najboljih minobacašlija u brigadi, ako ne i najbolji, i ne daju jednostavno, jer je dole maltene ratno stanje. Dole smo kopnjena zona bezbednosti na administranoj liniji sa Kosmetom. Tu im trebaju iskusni ljudi. Da bi 2008. već počela, da kažemo, seča knezova, kad su žutači došli na vlast, odnosno igrač su oni bili na vlasti dugo i kad je bilo ukinut vojni rok i gro starešina koje su učestvovali u ratnim dejstvima je otpušteno iz vojske, ili penzionisano, ili dobrovoljno naterano da kao što sam ja, da kažem, na neki način dobrovoljno nateran da odem iz vojske, jer su tu bile razne stvari, kontrole, dođem iz patrole, dođem u kontrola, neka pa me drnda ceo dan, pa onda uveč idem u zasedu, mrtav umoran, dođem, opet sutra dan neka kontrola i tako dalje, i onda su na te načine ubijali starešinu pojam, da bi sami sutra dan napustili vojsku, i tako su imani desilo 2006. sam ja još tražio prekomandu,
ja posle 4 godine imam zakonsko pravo na prekomandu iz te jedinice, međutim oni 8 godina mi nisu dali, ja ovaj ko se zove pomesan zahtjev za skidanje iz vojske, 2008 se skinem iz vojske, posle toga sam radio nešto u kladionici, pa radio prvo kao konobar, pa ovaj, bio bez posla, pa opet radio kao konobar, pa radio kao obezbeđenje neko ovaj, u nekom tržnom centru, pa onda 5 godina u kladionici. 6 je kova na Kosovu polju, jednako se pregone i kolju. 6 je kova na Kosovu polju, jednako se pregone i kolju. Dobro večer, braćo, javljamo se iz kampa Pionirskog sa prve linije štaba. Stigo nam je brat Goran Nastić iz Indonezije preko Praga, pravo u Pionirski Prag. Brate moj, kaži nam nešto, kakvi su tvoji utisci ovome? Utisci su odlični, brate. Do sad šta ste uradili izgleda fenomenalno i želim, brate, da se tako nastavi. Svi smo u istoj buli, nastavljamo tako kako smo počeli i mislim da je ekipa prilično uigrana i to je to. Imaš li još neko pitanje, Siniša? Reci, Buraziru. Reci nam kako Indonezija, su čuli tamo za nas? Kako nisu, Buraziru. Znači, cijela Indonezija bruje. Ne, šao na stranu. Evo, apelujemo na saborce. Čovjek je došao iz Praga da bude ovdje s nama. Odvojite jedan dan, odvojite vikend, ako ne možete radnim danom, pa dođite da... Dobro, ja dajem i neku našu drugu podršku, da, iz inostranstva, nemojte da očekujete da... O hakerima i tim stvarima nećemo da nas... Nemojte da očekujete da ljudi iz inostranstva mogu da zapucaju tek tako, uz dužno poštovanje, znači, prema svima. Nemojte to da radite, znači, da ljudi mogu da zapucaju kako se njima svidi, svako ima svoje obaveze, svako ima svoje poslove, pogotovo inostranstvo i tako dalje, a ja sam neka posebna priča. Jeli. Ništa, Goran, dobro vam došao, pa ćemo da radimo sutra. Važno, hvala, brate. Važno, hvala. U kosovskom boju je izdao krstinjer u koje život stao. U kosovskom boju je izdao krstinjer u koje život stao. Vjekovima po kosovskoj tami vitezovi srpski jedne sami. Vjekovima po kosovskoj tami vitezovi srpski jedne sami. Kome da nas Kosovo da damo, kada nam je sve veliko tamo. Kome da nas Kosovo da damo, kada nam je sve veliko tamo. Zemlju za krv kupljenu od Boga, čija smije da pogadi noga. Zemlju za krv kupljenu od Boga, čija smije da pogadi noga. Gledam na televiziji ovo, braćo moja. Mi Srbi dok ne znamo istinu ne možemo dalje. Nema ljudi. Vidim neke vojnike, neke ljude, neke neću sada pričam, koji mnogi od njih i ne znaju gde se nalazi Košare, pričaju o Košaru. To je muka. Da ti najbolje pričaju generalno, da, najviše, najviše. I sad ih oni kao mečke u neke propagane. Pazi, u ovoj, državi ne treba deklarativni patriotski govori i parade i smotrano oružanje. Treba je suština. A jedna od suština jeste i rešite zakon o borcima i invalidima rata. Reši na delu. Nama je puna glava patriotskih govora.
Ama ja ne mogu da, ja ne mogu, vi mene ne možda cenite po tome što ja pričam, nego ono što uradim. Što uradim, Mić. Nemoj da pričaš ništa, samo uradi. Pa će ljudi da vide da si uradi. Tako je. Prvo da si spreman da uradiš, a drugo da uradiš kako treba. Nije, ja sam nešto i na Facebooku čitao, neko sam njemu neko čitao, borcima pisao. Kako će mlada generacija braniti, ne daj Bože, u nekom sljedećem ratu ovu zemlju, zavisi od toga kako se danas država odnosi prema borcima i invalidima rata. Jel oni to gledaju i kažu, što ja, evo ga, moj prijatelj bez noge, šta on može da da više za zemlju nego dao deo tela? Šta? I napisao sam onu poznatu, citiranu pripovetku Lazara, sve će to narod pozlatiti. Znaš, ono kad sina sreće i kaže, da. I vidi da nema noge, kaže, ako sine pozlatit će, sve će to narod pozlatiti. Mi to, evo od tada pa do danas, mi nikako da nađemo pravu meru na zaštitu onoga koji se odvažio da brani ono što po Ustavu je najsvetlije, slobodu, čast i teritorijalni integritet svoje zemlje. I mi nikad u nijednom ratu nismo uspjeli da donesemo, zemlje, razvijene zemlje imaju po 500 godina isti zakon o zaštiti invalida, znači koji god da je rat, oni su to uredili. Mi dalje tumaramo šta nam je prioritet i šta nam je važno da zaštitimo ljude koji su... Pa neće sutra niko... Pola smo ih pohapsili, poslali u Hag. Tako je, nažalost. Za pola raspisali poternice, pola su nam invalidi, pola su beskućnici u podrumima, jedva kad se stavljaju kraj sa krajem i... Čekaj, no neće dečko mlada kaže, pa što ću ja da idem sutra da branim ovu zemlju ili da ostanem invalid, ili da me sutra jure i osuđuju i ovo. Nas Kosovo da damo, kada nam je sve veliko tamo. Kome da nas Kosovo da damo, kada nam je sve veliko tamo. Zemlju za krv kupljenu od Boga, čija smije da pogadi noga. Zemlju za krv kupljenu od Boga, čija smije da pogadi noga. Hladno je, kako nije hladno. Ne znam dok li ćemo ovako. Pa ja mislim da će ovo brzo se rešiti. Ne znam, jeven ti pa... Batić je na zima, kud smo bolesni, puni reume, prehlađeni. Jeven ti... Kako tvoj pritisak sad? Ma kako, visok mi pritisak, kakvi. Tu ću pandrknut. Će me ponovo infarkt raspaliti, ko što sam već imao nekoliko puta. Ko znam, a bolje da umrem ovdje, ajde druže, kakvi, brate moji, nema. Nema, niko te ne gleda, država ti je postala maćeha, kakvi. Nema tu više, ne vjerujem više. Razočaran sam totalno, nemaš ništa. Ne znam. Ajde bre, bit će to dobro. Ja mislim da će da se riješi to brzo. Mora ma kakvi više, ne vjerujem. Da nam se obrati. Do podnje ne vjerujem, nikome popodnje ni samom sebi više ne vjerujem. Toliko su obećavali, znam, tu sam bio 2011. godine, kad je bila afera Stiropol, znam šta je Vučić govorio i Nikolić. Rešit ćemo prvo ratne vojne invalide, briselski sporazum, a kakvi, brate, to je sve ošlo na izvodu. Ne verujem više nikome, nema. Jel piješ ti one lekove što su ti donijeli? Ma pijem sve živo, ali ko zna, to ništa meni ne pomaže dok ne budemo nišan operaciju i gotovo nema druge, nema, ne vredi. Čekaj, tebi treba da ugrade nešto? Ma bajpas, da mi ugrade bajpas, moram ići na ugradnju bajpasa. Ma ko znam da će to i dočekati. To... A šta si mi pominjao za neki laptop? Da... Pa ništa, morat ću to prodati i da bi mogao još neke preglede obaviti. Sve živo, moram prodati stvari, jebote, da bi preglede neke napravio. Strašno je, nemaš od čega da živiš, nemaš ni da platiš ni stan, ni režije, ni ništa. Kakvi. Pustili se nas na ulicu, maltene. Nemam nigdje nikoga, nemam nigdje ništa, jebi ga. Država nas ne gleda, nikome ne pita kako mi je, kako živiš, od čega živiš, ništa. Ti imaš koliko beš invalidnost? Ma šta, dobijem 5.000, 5.300. Za ko, 20% invalidnost? A da. To je 10. kategorija.
Ma da, ma ništa čoveče, ništa, 10 godina bio u bolnici. Ma ajde, ko te pita je. Kaže, tražio reviziju, kaže, nemaš pravo. Kad to je prošlo. Kako prošlo čoveče, kad nisam rekao, ni mogu podnijeti zahtjev, bio sam 10 godina u bolnici. Kako da podnesem zahtjev? 10 godina u bolnici za redom bio. Ma nemaš ti to je, kakvi. Hoćeš da uzmeš tamo još jedno ćebe ako ti je hladno? Pa morat ću, jako je hladno sad na večer, jako je hladno. A ne znam, moj brate, to je tako, vidiš ti. Ja sam uzao, donao sam dole 2 ćebeta, pa uzmi još jedno. Dobro. Ma samo, ko zna, da će mi i treba to ćebe, jebem ti. Sad se to reši jedan put. E, a ja sam se prekuće uplašio ono kad si... Ti si bio bled kod krpa, kad sam zvao Sanića da, ma, da izađeš da, iz šatla. Ma da, pritisak me sastavio čoveče, nitroglicerin koristim, jebote. Ana, šta da radim, šta ću prska i koristi nitroglicerin da ne crknem, jebote. Ana, šta ću, bori se za ovo malo života, što ima, što je ostalo, jebi ga. Ne može drugačije, Ana, šta ću. A nisam sam ja takav, mnogi mi smo... Pa svi smo mi bolesni, svi smo mi otišli u vražiju matera, a država nas ne gleda. Da, barem možemo otići mi kao invalidi i borci, da se lečimo na VMA, da se požalimo. Ne ovako, šutati od nemila do nedraga, ma ne ovaj problemi. Ma ni ne leči mi se onda. Pola stvari moram ići privatno kod lekara, plaćati specijaliste, plaćati preglede. Ma kakvi to je, užas, strašno. A koga briga za to? To je, ma, jebem ti, i za čega sam se borio, za ovaj narod, za sve, a nas država ne gleda, vlast nas ne gleda. Znaš što je čudno, vidiš, i narod je, ono, gledam, prolaze ljudi, ne obraćaju pažnju na tebe. Ma i jo, ima ljudi koji dođu i ono, pa podrže ima, nas. Ima poštenih jako ljudi koji pitaju, dođu. I kada čuju istinu, zgražaju se prosto, kaže, kako to da prosto ova, ne veruju da mi nemamo ništa. Da, ne veruju, ma kakvi je. A ovi u vladi, pa uvijek je tako bilo, sit gladnom ne veruje. A da. A to ti je tako danas, kod nas i gotovo Srbije. 25. večer, povečer je. Borci odmaraju, kiša pada, vetar duva, hladno je. Dan je bio malo naporan za sve. Idemo dalje. Sutra je novi dan. Nove pobjede. Većina su polegali. Zavukli smo se u šatore, u ćebad, u vreće. Još njih par sedi u štabu, nešto pričaju. To bi bilo to za danas, narode. Pozdravljamo s kampa Pionirskog parka. Predsjednika nema i dalje da nam se javi. Morat ćemo nešto radikalnije da uradimo. Ne bi li mu skrenuli pažnju. Lako noć, Srbijo, ma gde da si. Se samo Srba tiče, samo Srbina Kosovo liče. Kosovo se samo Srba tiče, samo Srbina Kosovo liče.